Vakcinacija se obavljala svakoga dana, nastavlja se i danas. Iz Niša se javlja naša Ružica Simonović. Ružice, kakav je bio odziv i kako se odvija proces imunizacije u Nišu? Bojana, dobro jutro tebi i našim gledacima. Svakako radilo se u Niškom domu zdravlja sve ove dane praznika, ali nije bio neki veliki odziv. Verovatno ljudi su svesni da su praznici, hteli su možda i sami da se malo odmore, ali kako nam je rečeno, veliki odziv je bio u selima gde su bile terenske ekipe doma zdravlja i što je najvažnije, i danas i sutra nastavlja se akcija otvorenih vrata u domu zdravlja. Građani mogu bez poziva i bez zakazivanja da dođu i da prime bilo koju vakcinu, odnosno vakcinu po želji. A opširnije jutros za prvu govori direktor Doma zdravlja, profesor dr. Milorad Jerkan. Dobro jutro. Dobro jutro. Recite nam, nastavlja se danas vakcinacija? Da, danas ćemo prvog dana i u centralnom objektu raditi malo, ali više će i danas biti orijentacija prema seoskom području. Ovih nekoliko dana nam je bio osnovni cilj da izvršimo određenu revakcinaciju koju smo imali i da mlade sa sela pokušamo ne da ubedimo, nego da im damo vakcinu, gde smo, ja mislim, dosta uspešni bili. Ako kažemo da je Niš u ovom trenutku sa 43% prvih vakcina i 33% drugih vakcina u samom vrhu zajedno sa Beogradom, jasno ukazuje da je jedna dobra organizacija, jedan kontinuitet koji imamo, daju rezultata. Šta kažu mladi? Koju vakcinu žele? Pa u principu Pfizer, mladi Pfizer, na selu stariji kinesku, Ruska je tu između 50 i 60 godina, to je neki naš prosek koji mi računamo, AstraZeneca, pojedini sportovi, sportisti i tako. I kakav je plan sledećeg dana, direktore? Sledećeg dana imamo dosta revakcinacija i imamo dosta, nadam se, prvih vakcina, jer nam u ovom trenutku je potrebno negde oko 15.000 građana još da vakcinišemo, a ja mislim da je to sasvim realno da u maju mesecu, eventualno do 10. juna to odradimo i da dođemo do neke stabilne, relativno stabilne epidemiološke situacije. Ako vidite da u COVID ambulantama broj pada strahovitom brzinom, iako reper ne može sigurno da nam budu praznični dani, subota i nedelja, ali imati 300, a pre 20 dana 3000 pregleda, to je stvarno velika razlika, a i upoređivajući i ranije subote i nedelje sa ovom subotom i nedeljom, jasno se ukazuje da je trend opadanja veliki, ali to sve zahvaljujući dobroj vakcinaciji koju smo sproveli, dobrom koncepcijom koje je Ministarstvo zdravlja na čelu sa ministrom Zlatiborom Lončarom. Da, a samo hoću još da vas pitam, pošto nemamo još mnogo vremena, da li će biti i nekih novih punktova? Čuli smo iz ministarstva najave da će biti i punktova na nekim drugim mestima van medicinskih ustanova. Sada se razgovara da to bude u Delta, u novom otvorenom Delta centru u Nišu. Biće najverovatnije u Rodi. Vidjet ćemo još da li će biti na nekom mestu. I to bi trebalo da... I to bi trebalo da bude još jedan postreh. Mi tu ne očekujemo neki veliki broj, ali na neki način da skrenemo pažnju našim sugrađanima, da smo uvek sa njima, da smo uvek pored njih. I mislim da će to biti jedna dobra akcija koja će dati na kraju dobre rezultate. Hvala mnogo što ste govorili za jutro prve. Eto, samo još podsjećanje na kraju da su u Domu zdravlja u Nišu otvorena vrata za sve one koji žele da prime vakcinu i da smo, kako je rekao direktor, negde na 33% građana punoletnih koji su primili drugu dozu.